Dobar dan, pre svega moje ime je Stefan Drakulić, predstavljamo firmu Gumotex iz Češke, zastupnici su iz Beograda, prodajemo čamce i kajake za mirne vode, za jake vode takođe, kao što je na primjer Tara u Crnoj Gori, a može i priobalne delove na moru i to je to. Imate jako lijepe eksponate, ovi gumeni kajaci ili kanuji, koja je razlika? Koliko su teški? Vrlo su laki, u suštini su negde od 15 do 17 kg, zavisno koji kajak. Razlika naravno između kanua i kajake je takođe u stabilnosti, što su kajaci mnogo stabilni nego kanuji. A konfiguracija je slična? Konfiguracija je slična i zavisnosti od vode gde se veslaju. Ovaj veliki eksponat, kojih je dimenzija? Veliki eksponat ima oko 4 metra i preko 4 metra. Oni su namenjeni za ljude koji se bave pecanjem i ribolovom i za to su pripremljeni jer možete staviti razne dodatke na njega i štapove za pecanje, naravno. A može i dosta ribe da stane. Može, sigurno. Dobro nam došli. Hvala vama, bolje vas našli. Hvala.